Zdravo, evo, znate onaj film u stvari, Dan posle, e, nije baš tako kao na tom filmu, daleko bilo da je tako kao na tom filmu, međutim, dan posle svega onog što se dogodilo za Vidovdan, nekako skupljamo utiske, gledamo šta se sve to dogodilo, pitat ćemo vas šta vi o svemu tome mislite, pa ćemo onda da vidimo da li su ta očekivanja ispunjena ili možda nisu. Da ja mnogo ne dužim u ovoj najavi, dobrodošli u još jedno premotavanje Sky Plus televizije. Ja kad vidim nekoga koji ima ako poseban izraz na licu, ako malo, koji zrači optimizmom. Malo. Pa malo više. Ne, vi malo više. Malkicu. Dosta ste mladi u duhu, tako? Pa definitivno, ne sam, pa i ovako sam mlada. Znate kako, što vas izdaje? Ne. Pa pre svega izraz lica, a posle svega mali taj sitni piercing koji govori da ste malčica, ovako, ipak više raspoloženi nego što bi neko možda mogao da očekuje kada je ovaj grad ovdje u pitanju, ova naša zemlja, ali vas zato pitam. Došao je Vidovdan, dogodilo se što se dogodilo, a šta vi sad o svemu tome mislite, vaše mišljenje? Da li imate neki stav o tome? Mislite o datumu za... Ne mislim uopšte o tome i... Kako možete ne misliti? Pa bruje vesti, naš državni vrh se stvarno razleteo po svetu, bore se da se to nekako konačno završi, da krenemo dalje. Šta vi kažete? Ako će biti bolje, ok, ako ne, nema potrebe za tim. Jesam ja, samo mene napada ova neka lipa ovdje ili šta, jel vi kašucate, jok? Ne. Ja se ubi, ljudi moji, ne znam šta je ovo, ovo je neki drugi talas alergije. Šta još da vas pitam, Bus Plus, jeste čuli da se ukida, da imaju ideju oko svega toga? Bilo bi mi drago da ukinu, zato što ja plaćam markicu mesečno, a imam autobus na svaku prestupnu. I uvijek je pun prašine, ili se pokvari... Znači, definitivno, nek se ukine. Eka, ubace bolji prevoz. A u ovom trenutku je počela da važi ona karta presedača. Ste čuli se to? 100 dinđi, pa 75 minuta, niski start, pa kaže, kad ona tamo klokne, ono unutra, onda 75 minuta, a onda kao autobus ume da kasni i više od toga, je tako? Pa ja imam markicu. Ja imam markicu, ali sve jedno mi je. Znači, moj autobus kojim se ja prevozim do kuće ne funkcioniše kako treba. Funkcioniše, kaže jedna gospođa, ovako ovdje baš, kaže, sednem, a ono plus 100 stepeni greju od ozdo na plus 50. Pa, meni prašina, a zimi je jako hladno, tako da, stvarno. Važi, gospođo, hvala puno, srećno i budite nasmejani. Prijatno. Vaši utisci? Ako ne verujem ništa u to, koliko vidim od ugolače i u nedogled. Ko? Oni? Pa oni normalno, samo odlažu dalje i dalje. Pa čekajte sada, nešto su rekli konkretno, najkasnije u januaru. Oni, pa januar, koji januar? Pa ima 30, koliko, jedan? Da. A, koliko ima dana u januaru? 31, koliko ima, ne bez obzira, ali... Pa ne može 1. februar da bude. Postavit će nove uslove, da malo se bavim politikom, nažalost, mi mislim na sreću, ne nažalost. Čekajte, okrenite se da vas vidimo. Da. Pa dobro, recite mi, zašto ste toliki pesimista? Ne pesimista, znači pesimista je znači da verujem u to, ali koliko vidim, oni jednostavno traže nove uslove i nove, ta, davanje Kosova. Rekli su da nema uslova? Kako ne, jesu rekao da priznamo Kosovo, šta? Ko je rekao? Pa oni direktno su rekli. Jesu opet? A kako ne, pa ne, koliko se ne razumeo, između redova. A između redova, čitate između redova? Pa, to je, pa. Ja, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro sam, hvala Bogu. Kako ste, ovo je jedan dan posle ove odluke Evropske unije, juče je bio Vidovdan. Hvala Bogu, da tkaj me svaka čas ovo što su došli na vlast. Jedan put pravi Srbi su došli na vlast. Dakle, svaka je čast, da kajem. Dakle, prvi koji su Srbi došli, da kajem. Ovi su nas, što su bili na vlasti, u crno nas zavedu nas. Ništa, da kajem, ovo je s njima svaka čast. Nisam, da kao stranački, ali ovo je svaka čast. Ne, ja poštujem vaše mišljenje. Tamo da ste rekli drugačije, nikakvih problema nema. Yes. Vi ste čovjek koji ima svoje mišljenje, meni je drago da imate tako mišljenje. Ovo je privatno. Da. Ali, ako isto možemo da kažemo za kompletnu ovu garnituru, jeste su borci. Dakle, na čelu sa gospodinom Vučićem. Dakle, Vučić je odigrao ulogu najveću od gajma. On je najveći teret ponovo od gajma. Da njega nije bilo, ne bi ova država krenula. Dakle, svaka njemu čas, on je, i Stevanović, dakle, on su svaka, Nikolić, svaka njima čas, od srca meni čas od gajma.
Jesam glasao za njih, da jedan put nešto krenemo u ovoj državi. Da ova država jedan put krene na promjene nešto bolje. Dakle, želimo samo da idu naprijed. Da želimo sreću u životu. Znači, sada gledate na ovu odluku Europske unije u odnosu na ono što smo očekivali sa punim optimizmom, povjerenjem. Da, želim samo naprijed. Samo naprijed. A sada došli ste i zašli ste autobusa, upravo, je tako? Da. Kako gledate na ovu priču gradskih vlasti? Jeste zadovoljni kako grad radi, Đilas? Nikako, dakle, ne radim, dakle, nemam prevoza, nemam, dakle, švercujem se, dakle, javno kažem. Dakle, švercujem se. Morate? Moram, dakle, nemam. Da kad uđu, ja izađem. Dakle, karta je skupa. Dakle, karta, uzmite Novi Sad, uzmite Niš. Dakle, 50 dinara je zadovoljni narod. Ali ovo cena sa 100 dinara, dakle 70. Ali kažu 100 dinara, pa onda imate 75 minuta da presedate ako hoćete. Pa, ali jedinom prevoz. Dakle, šta će da vam bošle da bacim sam? Pa presedite makar iz pakosti, kaže. Da. Presedite makar, da potrošim. Ja bi na sat, majke mi, ja da sad ušao bi unutra i 75 minuta bi menjao autobuse kad god mogu. Ali moram idem da radim nešto, da bi proživio. A šta radite? Ništa, ja idem, čekam kod Vuka, čekam posao. Radio sam 27 godina radno staža ima. Gde? Sad sam na birovu. A gde ste radili? Radio sam u Mostogradnja, radio vojsci. Nema posla više? Nema više, nigde. Zovu me kad me potreba. Po potrebi, da? Dakle, potrebi kad me treba. I moram da vas pitam, jeste oženjeni? Nisam oženjen, dakle, u to je nisam oženjen. Eto. Moj savjet, ako to ikako mogu da utičem na to, da potražite vi nekog za pod one druge dane koji stižu neminovno, da ne budete sami, to hoću da kažem. Da, vas, ajde, nešto. Evo prilike, a sad... Jeste. Dakle, samo želim ove vlast da nastavi naprijed. Evo vaša poruka, ova emisija premotavanja, sad smo malo premotavali vreme, samo 24 sata unazad do ove odluke koje smo svi očekivali iz Evrope koja je stigla. Rekli su bez uslova, počinju pregovori najkasnije u januaru. A vaša poruka našem narodu, ipak, kažete ne radim, teško vam je, ali rekli ste i da ste optimista. Ajde, evo za sve ove naše gledalce premotavanja, šta biste... Samo narodu da podrži ovu vlast, da podrži vlast, on će da nas dovedu do pravog cilja, da će nas dovesti. Želim da se malo muči, ali ću doći do ovog pravog cilja u životu. A ja vam želim da prestanete više da se mučite, da što pre nađete posao. I još više želim da što pre nađete nekog ko će biti sa vama do kraja vašeg života, sva priča na taj način za vas. Želim vama sreće u vašoj televiziji i da ovaj vlast samo izbori se naprijed. Hvala vam puno. Smeškate mi se, a treba da uđete u autobus. Jel sam ja u pravu? Jeste u pravu. Je to smešno ili? Nije smešno. A vaš komentar, nešto sam načao da će taj bus plus da se ukida, a vi, šta, jeste čuli to? Nisam čula. Jeste? Ne. Rekao je Antić kao, Beograđani to nešto ne vole, shvatili smo konačno posle godinu dana. Kaže, vjerojatno ćemo da vratimo to na staro. A šta se vama više sviđa, ono kako je nekad bilo ili kako jeste sada? Pa meni je sve jedno. A kako može da vam bude sve jedno? Pa sve jedno mi. Pa mislim da je bolje da svako plati svoju kartu, da se normalno putuje. E sad nešto, koliko je vi ste, šta ste, student ili... Student i radim. I radite i student, svaka čast. E sad moram da vas pitam još nešto, tiče se Evrope i Vidovdana i svega ovog što nam se dogodilo. Imate li vi neki svoj stav o svemu tome? Šta se nama to dogodilo juče? Juče je bio Vidovdan, da se zna. Ne znam. Nisam baš o tome. Niste razmišljali? Ne. Možda i bolje. Koliko ima, jesmem da pitam, dame se ne pitaju za godine, ali vi ste mladi pa možda smem. 23. 23 godine. Ovo se ovde što vidite pored mene zove budućnost ove naše Srbije. Budućnost Srbije. I dobro je što je to ne zanima. Bolje vas da zanima kako ćete završiti vaš fakultet, da nađete neko dobro mesto, se zaposlite i naravno porodica, je li tako? Tako je. Jeste srećno, niste udati, ali... Nisam. Imamo li neki pozdrav za nekog dečka ili ima tako nešto? Nema. Još? Nema. Jo, momci, sram vas bi. Jo, sram, mislim, nemam reči. Nemam reči. O, ona je sama, ljudi moji, evo više, ja se nadam da sledeći put kad se budemo sreli, to... Ja se nadam da neće biti tako. Hvala puno. Hvala i vam. Ćao. Prijatno.
Gospodine, možemo li par rečenica? Dobar dan. Za televiziju Sky Plus, Neša Pavlović, emisija Premotavanje. Slobodna, nezavisna, nismo ni ona, ni ona. Da, da, da. Ovako, zato sam vas zaustavio. Pa evo, sabiram ove utiske. Bio Vidovdan. Eto, čekali smo svi, čekali, dogodio se, došao. I sad, mene zanima Dan posle. Znate onaj film Dan posle? Da se dogodio Dan posle ili nije? U smislu... Ja mislim da se ništa nije. Po mom mišljenju, nikakav Dan posle, mi ćemo živeti, Evropa će ići svojim putem. Da li ćemo je stići, ne znam. Nisam siguran. Niste, a? Ne. Čekajte, je na stranu Nemačka, na stranu Nemačka. Znači, oni imaju neki svoj tvrd stav kad smo mi u pitanju. Ko zna zašto i kako? Koliko će uslova biti? Šta mislite vi do nove godine? Mislite da će još da bude, jel? Vidjet ćemo. A kao rečeno je bez uslova? Da. Samo da uhvatimo ljude koji su ušli u ambasadu, kojih nigde nema, ne znam, mislim, ja sam pesimista. Vaše pravo, naravno. Da. Vi ste pesimista u tom smislu, a da li ste pesimista, koristite ovaj naš Bus Plus? To mi nekako ovdje na ovom mjestu ne mogu da ne pitam ljude šta misle. Evo sad su nešto najavili da će možda čak i da se ukine. Pa koristim, pa ne znam, mislim, mora da se plaća, brate, Bus mora da se plaća. Da, mora, ali na koji način, to je ključno pitanje. Naravno. Imate li vi neku ideju po vašem iskustvu? Pa, ja mislim da su kondukteri najbolje ideje iz naše mladosti, otprilike iz moje i vaše. Dakle, znači, kondukter pozadi, pa lepo naplati. Tako je bilo. Mislim da je najjeftiniji. Tako je i bilo. Najjeftinija opcija, ne treba nam automati, ne treba nam... Vidim ovdje sve po nekoliko tih kontrolora ulazi. Pa vidite, oni sede i opet aparati ovo ono, znači to su kondukteri. Tako je bilo. Uđete na zadnja vrata, platite ili prednja, bilo gdje. Na zapadu, naravno, ne pada na pamet nikom duđe autobus da ne plati. Razumete, stane pored šofera, plati i uđe. Da li smijem da vas pitam čime se bavite? U zdravstvu sam, na radioterapiji radim. Na neki način pomažem ljudima. I to je lepo. Najtežoj vrsti. Najteže, da. Karcinomima. Dobro. Bolje da smo se vidjeli ovdje, ovo je prava stvar. Bolje, ali samo mi recite, u zdravstvu svuda ima problema. U ovom trenutku, najkraće moguće. Ništa, katastrofa. Mislim, što se tiče nas, primanje i svega toga, radimo, šta ćemo. Ja sam gore na VMA, radi se, mislim. Ljudi su zadovoljni, ja mislim da su zadovoljni, pa i mi smo, šta smo, izabrali smo taj posao. Bože moj, hvala Bogu. Naravno. Stojite iza toga. Jasno. Hvala vam, vi ste jedan human čovjek i dobro što ste odabrali, vidim u pogledu vašem da imate nekako malčice drugačije gledate. Hvala mi, mnogo mi je drago smo se sreli. Hvala vam za vaše mišljenje. Kako ste vi meni? Ste raspoloženi? Nikad bolje. Ma da. Pa to, brate, prijatelji, to mi je važno. A mi neko dođe ovdje i krene odmah da nja, da plače, da kuka, a onda mi i meni se dođe da isto, da plačemo duetu. Sky Plus televizija istine. Da. E, kad je televizija istine, ajde istinu da pričamo. Dan posle ovog što se dogodilo na Vidovdan, kako komentarišete? Da li je ovo jedan od onih Vidovdana koji će biti drugačiji nego ovi svi dosadašnji? Da li donosi neki optimizam? Pa, trebalo bi da bude tako. Samo što ja nemam povjerenja u to. U koga? Pa u Evropsku zajednicu. A ovog puta su se svi listom dogovorili da se smeškaju i da kažu da Srbija zaslužila, da bez uslova, da najkasnije u januaru, pa će krenuti ti pregovori, pa onda pristupni fondovi, pa pristupni fondova proće dosta vremena da Srbija dođe, a bit će još uslova, bit će uvjeta, vjerovatno. A što bre? Ja mislite da je zaista tako, a što su se smeškali onda pričali da nema uslova? Pa smješkali se i kad sam davali uvjete. A to je njima manir neki? Pa, vjerovatno. Evo, Hrvatska ulazi u Europsku uniju. Pa, koliko vidim, ni oni nisu sretni. Isto sam pa danas pratio intervju građana Zagreba. Nisu baš oduševljeni. A znate što kažu Slovenci? Moram da ispričam i našim gledalcima. Smeju se Slovenci što radosni, presrećni, više srećni od Hrvata. I pitali Slovence, a što se vi sad smete što Hrvati, što ste seći što Hrvati ulaze u Europsku uniju kad ste malo kočili i zatezali? A što njima da bude bolje? Pa jest, nikom neće biti dobro. Ajde ovako, sad se nalazimo ovdje kod sajma, ovdje da je bilo poprište bitke koja se zvala
Bus Plus protiv građana Beograda. A znate onaj prvi dan čuveni, kada je ovde bilo svega i svačega, i posle toga je bilo svega i svačega. A evo sada godinu dana posle vas pitam, kako je vaše iskustvo, evo došli ste na stanicu, jer koristite vi to? Pa Bus Plus koristimo, pošto sam nisam zaposlen i od 1000 dinara mjesečno to koristim i mislim da je to okej. Recite vi meni, rekao ste da ne radite, a da radite, koja je vaša profesija, šta biste radili? Ja sam bio profesor fizičkog, inače sam izbjeglica iz Knina, a šta bi radio, vjerovatno trgovinu neku. Ponuda za Beograd, šta je ovo gospodin? Ovo, pa vidiš, ovo ti je prvo za ponuda, gratis, gratis ponuda. Sve je lepo što je gratis, a šta se nudi gratis? Pa nudi se, radi specijalitet. Kako? Specijaliteti od nešto proizvoda. Ima laptopova ovde, salame, kobasice. Da. Op, laptop, op. Ima i ovaj laptopovi, kobasice, salame. Dobro. Što nas dvojicu pogodiste? Nemojte da dirati. Deda moj. Prijetno. Evo, nastavimo neku pričicu. Ovo radite honorarno ili šta? Ne, to sam slučajno. Kako slučajno? Kod mene nema ništa. Ja čekam bus za Adeci Galini. Ti moraš da znaš da sve mora red i sklad. Ajde ovako, kako ste vi doživjeli odluku Evropske unije da nam u januaru počnu pregovori, da nema više uslova, šta kažete vi? Pa to je formalno da se radi, to ti je ko posao, ko svaki posao. Koji bre? Pa ovaj to što se prenosi preko televizije. Ja pitan za Evropsku uniju, kakav televizija? Evropa to ti je jedan vid udruženja. Trgovine, da se ljudi trguju međusobno, između zemalja. Hoćemo li mi da uđemo u tu trgovinu? Pa hoće ako budemo radili, kod nas treba da bude rad, red i sklad, da se zna šta radimo, a ne da bez veze radimo. A vi radite ovo bez veze ili radite s vezom? Ne, pošto sad vuku ljudi za ruka da kupe nešto, ima suficit, više robe ima nego novca. Došlo je do hiperreprodukcije, više ima robe nego novca. Šta ste vi po profesiji bili? Ja sam mesar po zanimanju. Kasapin? Kasapin, mesar. I imate li neki bilans koliko ste toga? Ne, ja sam u penziju, 25 godina penzija. A životinje su odahnule? Da, u pravu si. Tako? Jes. Nema više. Klanja se. Da, sve manje životinja, više ovi ljudi koji ne rade ništa, paraziti sve. Paraziti. Prijetno. Aj, čuvaj. Evo, pre svega Bus Plus najaviše da se ukida, ne znam koliko je to tačno, Antić rekao javno, da nije zadovoljan kako je to prihvaćeno i tako dalje, tako dalje. Pa prvi komet, a to vas pitam, ajde sad. Pa nisam ni ja zadovoljan, ali šta ima veze. Šta biste menjali? Menio bih sve. Hajmo po redu. Sve što je loše. Što se tiče Bus Plusa, to baš i nije najjasnija stvar, šta su htjeli, šta su dobili, šta su postigli, vidjet ćemo. A što se tiče Evropske unije, bit će tu još dosta vremena. Proteći još mnogo ove vode manjim rekama, ne Dunavu. Dok se nešto ne desi pozitivno za ovo stanovništvo. Za nas. Ali, za nas, naravno, za sve. Ali mene sad zanima ta formulacija. Da li je to sad baš bezuslovni, kako su oni rekli, bez uslova? To sad kako ko hoće da razume. Znači opet nešto dvosmisleno. Uvijek će biti nešto, uvijek. Pa i svaka reč ima svoje reči. Ajde konkretno sad pitam. Da li zaista očekujete i da li verujete da će u januaru početi pregovori, da će se to konačno... Počeće, zašto da ne? Ali uvijek imaju razlog da nam odugovlače. Sa Hrvatima je to trajalo nekih 8 godina, sa nama će najverovatnije duže. A rekli su 4-5. Nadam se da će se promeniti da bude i 3. Ja bih volio još sutra da krenu, ali verovatno i oni. E pa to vas sada pitam. Oni će imati najviše od toga. Na kraju krajeva rekli ste nešto, ja bih volio čak i sutra da krene. Da. I da krene i sutra i prekosutra i za godinu, dve, tri. Da, ali da li treba da krene ili ne, to vas pitam. Znači jeste za to? Zašto da ne krenu ako idemo u dobrom pravcu? Nikad mi ne znamo, mi nismo političari. Mi samo možda gledamo ono što nam mediji plasiraju i ono što političari govore u medijima. I šta rade? A recite mi šta mislite? Šta rade? A šta oni rade iza zatvorenih vrata, to mi ne znamo. Niti ćemo znati. A možemo mačice možda nekada malo da odškrinemo ta vratanca pa da provirimo?
Ja se na nadam, ja se nadam. Ja se nadam da su iskreni i da nemamo potrebe mi da otvaramo vrata, nego da nam oni ispričaju. Šta se događa? I da oni budu jednostavno predstavnici ovog naroda kao što i jesu izabrani. E pa to vas sada pitam. Da li ste zadovoljni dosadašnjim radom novih vlasti? Pa pre svega gospodina Vučića, Dačića, Tome Nikolića predsjednika. Jesam. U suštini jesam. Trude se, sad vidjet ćemo dokle će stići. Bravo, to je možda najbolja konstatacija. Šta da radimo? I oni verovatno se trude da postignu najbolje, jer ulaze u istoriju definitivno. Sad, da li na male ili na velika vrata, oni bi svakako volili na velika. Vučić je visok čovjek, pa mu i trebaju velika vrata. Čitate mi misli, ali zaista. Čime se bavite? Možda, pa to je sad već... U Srbiji imamo šta sam po profesiji i zanimanje. Ajmo jedno i drugo. Pa i on dva zanimanja, inženjer informatike i diplomirani industrijski menadžer. Lepo, boga mi. Znači nešto što spada u domen nekih modernih trendova, tendencija. Pa radimo ono što mora. A šta radite što morate, ako nije tajna? Pa trenutno magacioner. Vi koji ste za ovakve probleme zaduženi, ovo više nećemo da tolerišemo. Ako je neki pomak, ako se neki pomak, pardon, očekuje od sve, cele, kompletne ove priče oko Evropske unije, e onda ovo primjer kako dalje ne sme i ne može u ovoj našoj zemlji Srbiji. Jer tome težimo da svaki čovjek radi ono za što je najsposobniji, da je najviše može da pruži ovom našem društvu. Jesam ja to na neki način dobro i pobio dobar vaš advokat? Jeste, ovo je svakako je vaša konstatacija na mjestu. S tim što... Jeste pokušavali? Svega, radio sam ja u više firmi, znači sad je ovo trenutno koje je bilo slobodno. I sad moram da pitam nešto što, ajde, možda nije ni lepo ni pristojno, ali za vreme dok ste tamo u nekom magacinu, da to daje šanse da možda nešto ipak prelistate, da nešto nečim drugim malo, da se na neki način ako privatno usavršavate. Bavim se ja i knjigovodstvom i ulaznim i izlaznim papirima i fakturama i sve, ali zvanično mi je radno mesto magacionera. Samo mi i plata. To sam i teo da kažem. Jao, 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 jao. Srbiju, evo me. Hvala puno. Hvala i vama, prijatelj. Znam da se sada mnogi od vas pitaju, pa čekaj nešto, gdje ti je ta gužva, gdje ti je taj sajam, gdje su svi ti ljudi sa kojima si razgovarao? Pa ja kažem, pa tamo su i dalje, bio onu bitku sa Bus Plusovcima. A ja sam, da budem iskren, ovako iskoristio priliku, pa pobegao, evo, ovdje u ovu Miljakovačku šumicu, da tu dam odjevu za ovu emisiju, da malo i ja saberem i oduzmem misli. I evo reći ću vam rezultat, kada je Bus Plus u pitanju, tu ja ne znam šta će da bude. Možda je najpametnije da poslušamo savjet nekolicine vas, pa da se uvedu oni starinski kondukteri, da se malo sve to promeni na staro, nekada je bolje eto biti i na staro nego na novo, ako to novo ne valja, što se pokazalo kao da je istina u ovom smislu. A kad je Evropa u pitanju, tu mi je drago da je ipak nekoliko vas pokazalo određenu dozu optimizma, da veruje da će biti bolje, da veruje da smo konačno stavili tačku na jednu prošlost koja je dosta dugo mučila i brinula sve nas koji smo bili u toj priči. Do sljedećeg premotavanja. Zdravo!